Dobar dan. Gledate Tako stoje stvari. Ja sam Sanja Dragićević-Babić, da vidimo šta nas sve očekuje u današnjoj emisiji. Postoje namirnice koje sadrže dnevnu dozu sreće. Koja hrana garantuje dobro raspoloženje? Konzilijum bečkih lekara proglasio ga je fenomenom. Čovek koji prkosi zakonima medicine. Branko Petrović, svetski rekorder u ronjenju na dah, bit će naš gost. Stazama predaka svake godine kreće sve više dece. Ko ih na put vodi, a šta ih na tom putu rukovodi? O tome pričamo u Fokus grupi. Članovi atletskog kluba Požarevac osvajači brojnih medalja i pehara. Kako se i u kojim uslovima stiglo do medalja, malo ko zna. Više o tome reći će nam Aleksandra Marković. Aleksandra, dobar dan. Dobar dan. Atletski klub Požarevac trenutno broji oko 30 članova svih uzrasta. Uglavnom se neguju trkačke discipline zbog nedostatka i najosnovnijih sredstava za bilo koju drugu. Ipak oni znaju da odu na takmičenje i da 17 učesnika donese 15 medalja. Nije ih omelo ni to što je ove godine jedina prostorija koju klub koristi bila poplavljena kada je uništen trud roditelja koji su je sređivali, a morali su da baci i veliki broj diploma. To je samo vrh ledenog brega. Pogledajmo priču o njima i o malim rukometašima koji ovih dana treniraju na otvorenom. Od svega što je neophodno da bi se mogli nazvati atletičarima, članovi atletskog kluba Požarevac imaju samo ime, medalje i puno volje. Za trening se presvlače i zagrevaju u neuslovnoj prostoriji ispod tribina na hipodromu, bez vode jer je cevovod zastareo, bez struje jer je elektrodistribucija procenila da nije bezbedno, samim tim bez mogućnosti da se ikako zagreju. Na pomolu je još jedna zima. Jako je jadno gledati ih kad se zagrevaju na temperaturi koja je u minusu u prostoriji, kad završe trening i dođu da se presvuku, oni bukvalno isparavaju koliko je hladno. Požarevački atletski klub nema svoju opremu ni rekvizite za treninge. Treba nam pesak i veliki zale da možemo da skačemo. Ali ti to nemaš? Ne, mi skačemo na dušeku. Mi nemamo peščanik za skok u dalj, nemamo vortex. Mi učimo da bacamo vortex sa medicinkom od 2 kila. Najčudnije je što nemaju ni atletsku stazu. Treniraju na kasačkoj stazi Požarevačkog hipodroma. Kažu da bi im više odgovarala travnata za galopere, ali iz konjičkog društva Knez Mihajlo su ih upozorili da ne smeju da je oštete. Na ovakvom terenu često se povrede. Kod toj velike brzine je dovoljno malo da iskrene stopalo i da dođe do povrede. U gradskoj upravi tvrde da su atletičarima ponudili prostorije nedaleko od hipodroma na gradskom fudbalskom stadionu i u kulturno-sportskom centru, ali njima to nije odgovaralo. Mi smo pokušali bar nekako da im izađemo u susret jer znamo koliko njima treba za trening. Krećemo da radimo sportsku infrastrukturu od 2017. Naravno, počet ćemo od onoga što možemo. Prvo od nekih otvorenih terena, ali svakako negde u planu imamo i atletski stadion gde bi zaista atletski klub Požarevac dobio i svoje prostorije i svoj stalni dom. Požarevački atletičari treniraju u najlošijim uslovima, ali nisu jedini koji imaju probleme. Sličnu sudbinu dele i druge mlađe selekcije, poput rukometaša koji ovih dana treniraju na otvorenom, jer se rukovodstvo kluba nije dogovorilo sa osnovnom školom Sveti Sava, koji duguje zakup sale za prošlu sezonu. Ovo su već momci koji bi trebalo da imaju bar 3, a u principu 4 termina nedeljno da treniraju. U zatvorenom, opet kažem, jer nije normalno da po ovoj hladnoći treniraju. Gledamo kako će vreme biti, znači ako pada kiša nema treninga. U prošloj sezoni rukometaši su izvojevali mesto u drugoj ligi za 2000. godište. U upravi kluba kažu da su zbog nedostatka termina u kulturno-sportskom centru, gde je jedini teren koji odgovara dimenzijama za rukomet, ostali u ligi ispod. Tražili smo od Komisije za sport grada Požarevca i ljudi koji vode ovaj grad da nam obezbede makar 4 sata mesečno da bismo imali za utakmice te ekipe, da bismo mogli da se takmičimo, jer to je uslov. Očigledno da gradu Požarevcu fali još sala, odnosno fali još prostora za treniranje, kako za velike sportove, odnosno za otvorene sportove, tako i za male sportove.
Upravo zato sve mlađe selekcije treniraju u školskim salama. Samo roditelji znaju koliko ulažu u ove male buduće šampione. U atletskom i rukometnom klubu nema članarine, ali roditelji finansiraju svaki put kotizaciju i opremu. Na kraju se uvek završi isto. 12 reprezentativaca u atletici iz Požarevca je otišlo da trenira negde drugde. Iz gradske uprave poručuju da će u narednom periodu izdvojiti bazične sportove i posvetiti im više pažnje. To su atletika, gimnastika i plivanje. Međutim, Požarevac ima samo jedan otvoreni bazen. O zatvorenom se priča godinama, ali još uvek nije usvojeno ni idejno rešenje. Sanja? Hvala mnogo na ovim informacijama. Nadamo se da će uskoro ti problemi biti rešeni pa da mladi sportisti donesu još medalja i pehara. Veliki pozdrav, mi se vidimo u drugom satu. Ostajemo u svetu sporta. Tijana Jeftić je sa nama ovoga jutra. Dobro jutro, dobar dan. Kako kome? Dobro jutro. Evo, čuli smo koje probleme imaju mladi sportisti u Požarevcu. Nemaju ovakve probleme, ali imaju malo drugačije, jel tako, hokejašice iz Meksika. Jeste, da. Tako zvuči nekako čudno Meksiko, hokej na ledu i još ženska reprezentacija. Pa njihov cilj za ovu sezonu, odnosno do 2018. godine, je da se plasiraju na olimpijske igre, što bi stvarno bio presedan da se nađe jedna latino reprezentacija u hokeju na ledu na toj najvećoj zimskoj smotri sporta. Ovo je slika iz Meksiko City-a. Negde oko 200 navijača je podržavalo svoju reprezentaciju u meču sa Turskom. To su kvalifikacije za olimpijske igre. Meksiko je pobedio, rezultat 11-5, to je manje bitno, ali su korak dalje, odnosno korak bliže cilju. Jeste. Ovo je jedna od igračica, meni je bila interesantna ova slika, evo kako su ove devojke obučene. Dakle, kao što rekao, njihov cilj je da se plasiraju na olimpijske igre, ali bit će to težak posao s obzirom da među 20 zemalja, odnosno 20 reprezentacija, samo dve će se naći u Južnoj Koreji 2018. godine, pored Sjedinjenih Država, Kanade, Finske, Rusije i Švedske, koje su standardne učesnice olimpijskih igara. Sada još dve reprezentacije traže tu svoje mesto. Meksiko je načinio dobar korak u narednoj rundi igra protiv Kazahstana. Trenutno je 32. na svetskoj rang listi, što je njihov najbolji plasman u istoriji. Eto, to je otprilike nešto što bi moglo da im da podstreka da se nađu na olimpijadi. Oni sigurno idu ka tome. Meksiko i hokej na ledu, zanimljivo. Američki futboleri ne pripremaju se samo za svoje utakmice, nego jedan lep gest, je li tako, uradili prethodnih dana, posetili su Haiti. Jeste, da. Ta slika je potresla svet. Više od 1000 ljudi je poginulo u naletu novog uragana na Haitiju. A dvojica momaka koji sad igraju za profesionalni NFL tim, dakle američkog futbola Washington Redskinse, stigli su u svoju rodnu zemlju. Dakle, oni su sa Haitija i uz pomoć svog kluba, saigrača i vlasnika kluba sakupili su donaciju u novcu, u medicinskoj opremi, u svim potrepštinama koje u ovom trenutku nedostaju ljudima na Haitiju. Veruju da će ih ova slika, odnosno to što su oni uradili, nagnati i ostale da pričaju o ovoj siromašnoj državi, ne samo kada su ovakvi uragani, odnosno ovakve nesreće dešavaju, već i onda kada je sve mirno, jer ova zemlja zaista je iznedrila veliki broj sportista, a živi u teškim uslovima svi njeni građani u ovom trenutku. E sad, znamo šta nam je potrebno od opreme za neke sportove, ne znam, za fudbal, lopta, šorc, majica, evo konkretno za igrače NFL-a, štitnici, dresovi i slično. Šta nam je potrebno kada idemo na svetsko prvenstvo u gađanju kestenjem? Pa kestinje. Kestinje, da. Evo, pričali smo malo pred početak emisije. Poenta ovog sporta je koji se održava, verovali li ne, od 1965. odnosno ovog prvenstva. Svaki igrač ima po kestin, vidjet ćemo, ovo je trofej koji se dobija. Reći ćemo i koja suma nešto kasnije u pitanju. Evo kako izgleda. Jedan igrač ima na uzici kesten, drugi takođe. Poenta je da iz tri pokušaja pokušate rivalu da razbijete kesten. A da se razbije kesten? Jeste. U tri pokušaja trenira se za ovaj sport. Ne možemo reći da dolaze lajci i neke materije. Je li ima neka kategorija o zavisnosti od veličine kestena? Nema. Kesten mora biti 12 inče. Pa sad, da. E, ovako izgleda kada se razbije. Na kraju su, dakle, ova gospoda prikupila $500.000, negde oko 400.000 funti.
Samo zato što su... Da, zato što su se bavili ovim sportom. Sve se dešava naravno u Engleskoj, sve se dešava u jednom selu gde je lokalni pub započe u stvari celu ovu priču oko takmičenja u razbijanju kestenja. Ovo su šampioni, a oni su odlučili da njihove nagradu, odnosno tih pola miliona dolara, daju dobrotvorne svrhe za slepe i slabovide. Slabovide ljude u Engleskoj. Šaljem te sledeće godine na svetsko prvenstvo. Hvala ti. I za kraj, Tiger Woods i dalje ima problem sa leđima, čini mi se. Jeste, da, nema ga ni na narednim prvenstvima, odnosno turnirima. On je to i na svom Twitter nalogu, to je sada nekako izvanično, objavio da i pored toga što ima veliku želju da se vrati, pored toga što je 14 puta postao svetski šampion u ovom sportu, u ovom trenutku nije dovoljno spreman da bi se našao na takmičenju u Kaliforniji, ali neće ni narednog meseca kada budu bili drugi turniri, evo kako je on to napisao. I otprilike organizatori nisu bili iznenađeni. Kažu da su to i očekivali s obzirom da je povreda teška i da treba dosta rada i vremena da se to zaleči i da se ponovo nađe na terenu. Ali i odmor. Jeste. Tijana, hvala tebi za ove informacije, ovako što si spremno došla na ovaj naš teren. Hvala. Moram priznati da mi se najviše sviđa ovo svetsko prvenstvo u gađanju kestenjem. Znači ideš sa mnom sledeće. Organizovano. Hvala još jednom. Hrana koju jedemo, osim što nas zasiti, može da nas učini srećnim. Svim ljubiteljima čokolade, na primer, to je dobro poznato. Koje su to sve srećne namirnice i šta je naučno objašnjenje naših reakcija na njih? Istraživala je Ivana Božović. Hrana zaista čoveka može učiniti srećnim. Nema tu mnogo tajni, radi se o hemiji. Naime, cela priča o srećnim namirnicama vrti se oko hormona. Kada ih ima dovoljno u našem mozgu, mi se osjećamo odlično. Za dnevnu dozu sreće nekima je dovoljan i burek. Pecivo, burek, pljeskavicu. Možda neki slatkiš u nekom trenutku. Kako se osjećate kada pojedete čokoladu? Pa fino. Volim paradajz. Sve što je sa sela, izvorno, tradicionalno, to je od ukusa. Pravilnim izborom hrane možemo da popravimo raspoloženje. U to nas uveravaju i nutricionisti. Za neraspoloženje može da bude odgovoran nedostatak serotonina i sad mi moramo unositi namirnice koje su izvori nekih antioksidanata od kojih će se u našem organizmu dalje sintetisati serotonin. I tu na prvom mestu su namirnice izvori proteina, ali pogotovo jaja, riba i mleko i mlečni proizvodi. Ono što treba unositi jeste omega-3 masne kiseline koje se nalaze u ribama plavog mora i u postnim organski gajenim mesu. Onda treba unositi veće količine vitamina C koji utiče na formiranje hormona sreće, serotonina, znači crvena paprika. Onda treba unositi paradajz i što se voća tiče grejpfrut. Postoje i zalogoji koji kvare dobro raspoloženje. Ono što sprečava dobro raspoloženje jesu prosti ugljeni hidrati jer menjaju nivo šećera u krvi i menjaju hormone, odnosno podstiču hormone stresa. Tako da ne bi trebalo unositi proste šećere i fama da je crna čokolada podstiče hormon sreće je pogrešna. Istraživanja koja su poslednjih godina rađena o ishrani pokazuju da su ljudi koji jedu prerađenu hranu depresivniji, skloniji promenama raspoloženja. Zato ako želite osmeh na licu, jedite što više prirodnu hranu, a i osmeh će vam biti lepši jer je zdravija za zube. Grupa srpskih lekara u Americi osnovala je udruženje koje pomaže studentima koji bi da se usavršavaju u toj zemlji, ali i sakuplja novac za bolnice u Srbiji. Na njihovom sajtu, kogoda je zainteresovan, može da sazna kako se pare prikupljaju i troše. Sa predstavnicima sama je razgovarala je Olivera Perkovski. Zoran, Branko i Ivan žive i rade u Americi. Jednom godišnje dolaze u Srbiju, obilaze gradove i procenjuju kojim je bolnicama i domovima zdravlja najpotrebnija pomoć. Preko dobrotvorne neprofitne organizacije Sama, koju je 2009. godine pokrenuo dr. Ivan Aksentijević, prikupljaju donacije. Kontrolišemo svaki korak u tom pomoć. Znači, od skupljenja para, zašto se skuplje para, koji je projekat izabran i kako je izabran taj projekat.
i nema davanje novca nikome, nego mi sve sami kontrolišemo od početka do kraja. Postoji kompletna dokumentacija koliko je ko donirao, koliko je prikupljeno za razne akcije i koliko je uloženo do poslednjeg centa. Postavljen je sistem po američkim zakonima koji su organizatori sama projekata unapredili. Mi gubimo 3 cent na dolar. Znači svaki dolar koji je dat, 97 cent stiže na destinaciju. I to je jako uspešno. U Americi su obično non-for-profit organizacije gube po 40 pa i 60%. Detalje o količini i toku prikupljenog novca svako može da proveri na web sajtu organizacije sama. Mi smo sa prvim projektima krenuli oko 2013. godine. Od tada do 2013. do 2016. godine smo uložili oko 137.000 dolara u otprilike 20 projekata širom Srbije. Pomoć je otišla u Beograd, Čačak, Kraljevo, Mali Iđoš, Ćupriju i još 14 gradova. Donatorima je najvažnije da ono što urade svakodnevno pomaže što većem broju korisnika. Važan faktor u odlučivanju je i budžet kojim raspolažu. Ulagali smo ga u obnovu infrastrukture i u opremu, nabavku opreme, da li su to ultrazvučni aparati, defibrilatori, spirometri, monitori za bebe, razne opreme koje je bila potrebna domovima zdravlja i bolnicama širom Srbije. Sredstva se prikupljuju na dobrotvornim večerama, organizovanim šetnjama, turnirima. Ima dosta iz ličnih kontakta, ima ljudi, malo se uradi i reklama preko čikaške televizije, preko novina. Mnogi ih pitaju zbog čega to rade. Odrasli smo ovde, odškolovani smo ovde, dugujemo nešto ovoj zemlji i ovom narodu. Roditelji su nam ovde, braće i sestre su nam ovde. Osjećamo potrebu da pomognemo. Mislim da je svih nas emigranata moralna obaveza da vratimo nešto svojoj zemlji koja nas je iškolovala, pomogla. A i kad bi svi ostavili ovu zemlju, šta bi bilo, ko bi lečio moju majku, ko bi pomagao bolnicama ili bilo gde. Ja mislim, takve stvari treba da nasledimo na decu, ne samo da ostane na nama. Sama najviše donacija prikuplja u Vašingtonu. Pokušamo da proširimo polje donacija i na Chicago, kao i na Floridu i Kaliforniju, eventualno i na Boston. Ponosni su na to što im ljudi koji doniraju sredstva veruju. Treba verovati. Kad radiš dobre stvari, moraš da veruješ. Da narod nema volju i veru, nikad se ne bi dešavale ove stvari. Još su ponosni na ljude sa kojima su razgovarali na proputovanju i koji su ublažili ni malo prijatne slike nekih zdravstvenih ustanova. Ono što nas je oduševilo najviše što ima mnogo dobrih ljudi koji još uvek imaju prave vrednosti i veruju u to što rade i veruju da mogu da pomogne i imaju znanje. Postoji jako velika korelacija između toga gde ima lokalne inicijative, gde ima ljudi koji hoće da pomognu, oni će naći načina i da dobiju donacije i da dobiju sredstva od ministarstva ili od nekih drugih izvora. Gde nema te inicijative, stvari izgledaju loše. Sve se da popraviti udruženim radom, kažu ovi humanitarci. Prva stvar koja otvara vrata je transparentnost u radu. Turska je prvi put organizovala Expo hortikulture. Za mesto održavanja odabrana je Antalija, a na njenom obodu nikao je sasvim novi turistički centar. Kako izgledaju susreti kulture i tradicije na obalama Sredozemnog mora, u priči Ane Šuvalije Pešić. Na više od 1000 kvadratnih metara prostiru se bašte 54 države. Čini se da nema ni centimetra bez cveća i drveća. U brojevima 25.000 sadnica, 120 vrsta. Svetska izložba hortikulture vrata otvara u 11 prepodne, zatvara tek u 2 posle ponoći. Dovoljno vremena za posetioce da razgledaju i odmore. Prostor je ogroman i lepo je obići ga. Nisam očekivao da je toliko veliko i lepo. Izložba buba je ostavila utisak na nas. Deca imaju šta da vide. Naučni centar je odličan. Mogu da uče čak i o svemiru. Uz nauku na policama nacionalnih kuća i sitnice koje život znače. Dopao mi se Kongo, Katar, Jemen. Možeš da uradiš privremene tetovaže. Nakit u ponudi je divan, naročito afrički. Tema ovogodišnjeg ekspoa Deca i cveće ili kako ostaviti zeleni svet generacijama koje dolaze. Svetska izložba otvorena je krajem aprila i trajaće skoro 200 dana. Svaka država potrudila se da se u njenoj bašti posetioci što duže zadrže.
Ljudi lepo reaguju i iznenađeni su, jer imamo mnogo toga da ponudimo na ovom prostoru. Fokusirali smo se na decu, ali i na odrasle. Imamo za svakoga ponešto. Organizovali smo im razne aktivnosti da mogu da kreiraju i sami nešto, ako žele. Osim prostora za igru, ovdje je i naša izložba gdje mogu da nauče o biljkama, kako da ih zasade i kako da ih gaje. 6 mjeseci ovdje sve je u znaku agrokulture, organske hrane, biotehnologije. Bitno je za sve nas da damo svoju ideju šta možemo da uradimo za decu i budućnost. Želeli smo da pokažemo nemački pristup, tehničku stranu uzgajanja biljaka. Nemačka je po tome veoma poznata. Zato smo i pokazali različita rješenja. A kada se različitosti sretnu, vidi se da nije sve u ekologiji i cveću. Expo je dijalog, umrežavanje, upoznavanje. Ljudi često zaborave suštinu da se na Expo u stvari stvaraju prijateljstva. Šta mi imamo u Sierra Leoneu, to ja predstavljam ovdje svojim kolegama, ali i prenosim šta je to što drugi nude. Ovdje predstavljaš potencijale svoje zemlje. I zato je svaka učesnica imala svoj nacionalni dan. Svetska izložba u bojama Srbije bila je 6. oktobra. Došao sam da proslavim nacionalni dan Srbije. Dopadaju mi se vaše narodne nošnje, svi ti mali tradicionalni predmeti. Fantastično. Prednost je u tome što će to biti jedan prostor koji će i poslije okončanja izložbe ostati kao takav. Srpski paviljon, srpska bašta će uvek biti tu i uvek će privlačiti turiste koji u velikom, velikom broju dolaze u Antaliju. Više od 3 miliona ljudi posjetilo je Expo u Antaliji. Računa se da je oko 2 miliona posjetilaca upoznalo delić srpske tradicije i kulture u srpskoj kući. Još 200 do 400 hiljada ljudi posjetit će verovatno do kraja oktobra kada se Expo završava. Kada podvuku crtu, organizatori očekuju više od 4 miliona prodatih karata. Da je sezona bila poput ranijih, taj broj bi bio i dvostruko veći. U narednoj sezoni sigurni su u toplo vreme. Optimistično očekuju da se vrate na 6. mjesto najposećenijih svetskih destinacija. Bašte će i bolje cvetati naredne godine, drveće će biti više. Sve što je ovdje bit će dostupno Antaliji i njenim turistima, a ako broj turista poraste, verujem da će mnogi od njih doći i uživati ovdje. Turistički radnici kažu ni svetska izložba nije bila dovoljna ove godine da privuče onaj broj turista na koji su navikli. Dodatna ponuda na istom prostoru i koncerti. Osim turskih, ovdje su bile i svetske zvezde. Maroon 5, Deep Purple, Elton John. Sting je otkazao, nadaju se, samo odložio. Ispod vode može da ne diše, tačnije da zadrži dah više od 12 minuta. Tada mu srce kuca manje od 30 puta u minuti, a krvni pritisak 300 sa 200 pogađa ga kao povetarac. Konzilijum lekara na klinici u Beču proglasio ga je fenomenom, čovjekom koji prkosi zakonima medicine. Upoznajte Branka Petrovića, svetskog rekordera u ronjenju na dah. Ronjenje na dah upisalo ga je u Guinnessovu knjigu rekorda. Ukoliko udahne čist kiseonik, Branko Petrović, 30-godišnji Beograđanin, pod vodom može da provede više od 20 minuta. Sebe ne smatra fenomenom, već utreniranim sportistom. Da bi prestanak disanja, odnosno apnea, trajala što duže, pomažu mu različiti treninzi. Tehnika disanja, joga, vežbe istezanja, aerobne i anaerobne vežbe, ali i meditacija. Kaže da je važno opustiti i telo i um. Kapacitet Brankovih pluća dvostruko je veći od proseka. A sve je počelo u detinjstvu, kada je sa 8 godina kupio prvu masku i peraje. U tajne ronjenja uveo ga je otac, dok je zaljubljenosti u ronjenje na dah i morske dubine doprineo jedan film. Iako je diplomirani ekonomista, Branku je dečija ljubav prerasla u životnu strast. Kaže da ne razmišlja o granicama sve dok mu je srce zdravo. San mu je da što dublje ode u najopasnijoj disciplini koja se zove bez granice, jer se osvajaju ekstremne dubine. Posle toga bi, kaže, ostao u voljenoj oblasti i obučavao mlade kako bezbedno da dosegnu i dožive svoje veliko plavetnilo. Naš gost je Branko Petrović. Dobar dan, Branko, dobro nam došli. Bolje vas našli. Evo, čuli ste u uvodu koliko Branko ispod vode može da izdrži bez vazduha. To bi otprilike izgledalo tako da vi, na primjer, sada udahnete duboko i gledate ovaj intervju od početka do kraja i da ne dišete. A da li možete?
To ćemo da vidimo. Branko, nemate ni škrge, ni bocu za kiseonik. Kod sebe ništa. A ni kada se takmičite. Kako onda možete pod vodom toliko dugo da izdržite samo da udahnete? Pa, nije to samo udahnuti, to je kompletna priprema disanja pre toga, pred sam zaron, a to prati i komplikovani treninzi, sistematski treninzi koji traju više godina da bi se došlo do nekog takvog rezultata. Znači, ovo je generalno vreme koje se odnosi na disanje atmosferskog vazduha i tu mogu zadržati dah preko 12 minuta. A u disciplini koja je samo demonstrativna, znači nije takmičarska, gde se diše čist kiseonik pre nastupa, tu negde mi je maksimum oko 25 minuta. Mada tu dišemo, znači čisti kiseonik, 100% kiseonik. Znači vi samo udahnete, zaronite i upadnete u neko vaše stanje, 12 minuta, ne mrdate? Pa u neko moje stanje, možemo reći, kao prilike. Kažete da svesno možete da usporite rad srca. A nije to svesno da svojom voljom, ali jednostavno meditacijom nekom i vežbama disanja, podsvesno se srce usporava. E sad, roljenje na dah ili apnea, je li tako kako se naziva? To je dakle boravak ispod površine vode koristeći, ono što ste rekli, uzet vazduh samo na površini vode, ne čist kiseonik. To može svako od nas uzme, zaroni, ali ne toliko dugo. Šta je to što vas, na primjer, izdvaja od nas? Pa ja mislim da je samo u pitanju trening i upornost, ništa drugo. Svako, znači, svako je u mogućnosti da postigne ogromne rezultate sad. Postojeće mala razlika između vas i mene, možda 10-20 sekundi, ali ne govorimo o minutama, kamoli ne govorimo o 10 minuta. Evo sad, skoro dečko je bio moj student pre neke 3 godine, pošto sam počeo radim kao trener, postoje 2 nova svetska rekorda. Peronio je 300 metara sa jednim udahom sperajama i 244 metra bez speraja je peronio u dužinu. Znači, šta njega izdvaja od ostalih od proseka? Pa trening. Trenirao je 3 godine jako naporno i postigao je te rezultate. Pa mogu ja da treniram? Možeš. Vi ste mi jednom prilikom rekli, pošto smo razgovarali pre nekoliko godina takođe na ovu temu, da 3 dana sa mnom ja bih mogla 5 minuta ispod vode. Ali nikad nisi došla. Sve to u redu, ali ja mogu 5 minuta, ali ne mogu 12 kao vi. Da li tu potreban je neki talenat? Pa talenat je definitivno potreban kad govorimo o svetskom nivou. Znači, jako mali broj ljudi će biti na svetskom nivou najbolji. Ali da se dostignu neke granice, pa ja verujem da svaki muškarac može da dostigne 7 minuta i svaka žena neki 6 minuta. To je neki, da kažemo, nešto što smo predodređeni da bismo mogli. Međutim, jednostavno treba proći tu neku psihičku barijeru. Preko toga, veći talent, zapremina pluća, krvna slika, ishrana, treninzi, to je skroz neki drugi svet. E sada, kada zaronite, o čemu tada razmišljate? Trudim se da ne razmišljam iskreno. Trudite se da ne razmišljate? Pa 12 minuta treba ćutati, a kamoli ne razmišljati, tako da je najjednostavnije jednostavno probati da se isključite i onda vreme brže prođe. Ali uspevate u tom? Nekad uspevam, nekad ne uspevam. Znači, vi ste ispod vode, ne dišete, ne možete da udahnete i vi još uspevate da se kontrolišete u tom smislu da ne razmišljate. Pa to je cela poenta, da bi vreme brže prošlo. Inače, ako morate, ako razmišljate 12 minuta o tome kako tih 12 minuta prolazi, onda to postaje agonija. A ovako, kad uspete da se nekako malo smirite, odete u neke stanje meditacije, kao da ronite, kao da ste u moru. Jednostavno uđete u neki drugi svet, i onda sve nekako drugačije teče. Jednostavno, vreme dobije neku drugu dimenziju. Kažete da ste jednom prilikom na prvenstvu zaspali, tako, tokom takmičenja? Da, dešava se jednostavno po pridržanju daha nekad takmičarima. Jednostavno, bukvalno, toliko se opusti i toliko su u treningu da jednostavno na minut dva potpuno zaspu. Znači, jednostavno, potpuno se isključuju, čak počnu da sanjaju. To je fenomen koji se dešava. Problem je kada u toku nastupa, zato što se zaspali, ispustite dah, počnete samo krenete da izdišete i onda kreće diskvalifikacija. Tako da to su neke male problemi, može se reći, koji se dešavaju u ovom sportu. Zar to nije mučenje organizma i tela? Pa zar nije svaki sport ako ga tako postavimo mučenje? Mislim, meni je mučenje trčati, razumite, sada mi neko kaže treba trčati 42 km, pa mislim da mi kukovi otpali na pola puta. Ali, generalno, svaki put je dovođenje tela do nekih ekstremnih granica. I svaki profesionalni sport se može nazvati mučenjem tela. A može se reći da je jednostavno dovođenje tela do nekih novih mogućnosti, pomeranje nekih novih granica, sve jednostavno, kako se gleda. Da, ali mi da bismo živali, mi moramo da dišemo. Dobro, slažem se. Ne moramo da trčimo. Pa, slažem se, ali moramo da se krećemo. Samo pitanje,
Ljudi misle da mozak ostaje bez kiselnika i da telo ostaje bez kiselnika. To je potpuno pogrešna pretpostavka. Ono što se u ovom sportu dešava jeste mi samo povećavamo rezervu kiselnika koja postoji u našem telu i smanjujemo potrošnju. Tako da ni u jednom trenutku mi ne ostajemo bez kiselnika, jer normalno, u bilo kom trenutku ako telo ostane bez kiselnika, vi gubite svest momentalno. Znači, tu nema diskusije. Je to dešavalo na takmičenjima? Na takmičenjima ne, na treninzima se desi da budete nekad na ivici, to je opasnost. Svaki sport nosi neku opasnost, ali zato tu postoje safety ronioci, partneri, pomoćno osoblje koje vas pazi na treninzima ukoliko, ne daj Bože, da tako nečeg dođe. Ali generalno, znači, ni u jednom trenutku mi ne ostajemo bez kiselnika, kao što ljudi misle, a sad mozak umire, nisi 3 minuta disao, tvoj mozak je mrtav. Ne. U svakom trenutku kiselnik je tu i mi funkcionišemo. Kako onda znate kada treba da izronite, kada ste u tom stanju, ne razmišljate, šta vam se tada desi ispod vode, da vi kažete, e sad više ne mogu, moram da izronim? Pa, sjećaš se kad smo bili na bazenu, pa onaj osjećaj koji te se javlja, kao ona potreba da udahneš, kao imaš zatvorena usta, ali kao da tvoja pluća pokušavaju da udahnu. Eto, to je podsvesno ti mozak javlja u suštini da je nivo kiselnika toliko nizak da treba da udahneš. I samo treba prepoznati to i izaći napolje. To se meni desilo posle 30 sekundi, a ne posle 12 minuta. Ti je prvi put, daj sebi još jednu šansu. Koliko je to opasno? To je ono prvo što me pitaju ljudi, kao pitaj, molim te, koliko je to opasno i da li je to opasno? Ukoliko ga radiš na pravi način, potpuno je bezopasno. Mislim, to je bilo kada te pitan koliko je opasno preći ulicu. Ako prelaziš na crveno, jako je opasno. Mislim, šansa 50% da te ne udari auto. Tako je ovaj sport. Ako ga radiš kako treba, jednostavno ne postoje opasnosti, ne postoje incidenti. Postoje sigurnosna pravila, postoje neke procedure koje su tu da bi se poštovali. Ukoliko se poštuju, incidenata zaista nema. To mogu da garantujem. Zašto su te lekari proglasili fenomenom medicinskim? A doktori često funkcionišu po principu, ajde ti nešto uradi pa ćemo mi da objasnimo. A ja mislim da bi to trebalo ide malo drugačije. Vi objasnite kako ja to radim. Ne treba ja vama da dokazujem da biste vi pravili hipoteze. Tako da smo, radili smo neko istraživanje u Austriji, koje sad treba se nastavi u Nemačku, Düsseldorfu. U suštini, cela poenta tog istraživanja, nažalost, nije, mislim, nažalost, uslovno rečeno, pozadina toga nije sport. Pozadina toga je medicina i kako se jednostavno ovaj sport može primeniti u medicini i na ljude koji su u toku operacija, koliko mozak može ostati bez kiselnika, a koje vrednosti može podneti. Tako da njima je sve čudo što oni ne mogu da izvedu. Znači, doktorima i svetsko čudo ako neko istrči do 42 km, da ne govorimo o profesionalnim sportistima. Tako da... Prvo, to je nekako uobičajnije nego da sad vaš mozak radi, kako ste rekli, 30%, spustili ste, jel tako, tu granicu i usporite rad srca. Pa samo zato što je to više uobičajeno, više gledate u medijima. Ne radi se, ali ako pogledate koliko davno seže ovaj sport, ne u ovom vidu, ali koliko se dugo ovim ljudi bave, pa više od 1000 godina se ljudi bave vađenjem bisera na dah u Japanu. I to su radile žene, znači ronile na dubine od 40 do 50 metara, bez ikakve opreme. I onda je ovaj sport ozvaničen i onda ste pre nekih 30-40 godina imali ljude koji su postavili svetske rekorde sa manjim dubinama nego što su te žene ronile pre 1000 godina. Kasnije se ta tradicija preselila u Persijski zaliv, gde su u Dubaju ljudi, pa verujte mi, do pre nekih 40 godina živeli od vađenja bisera. Ja sam imao priliku da tokom svoje zadnje posete upoznam ljude koji su, dok su bili mlađi, i dalje živjeli od toga. Znači, dok nije krenula priča sa naftom i turizmom, oni su živjeli od vađenja bisera. I to na dah. Na dah. Tako da, prilično uobičajen sport, prilično uobičajena aktivnost, samo jednostavno nije u medijima. Šta vi imate od ovog sporta? Šta je ono što vi, da kažemo, na kopnu, van vode, dobijate trenirajući ovaj sport? Samokontrola, disciplina, samozadovoljstvo neko, jednostavno, generalno zadovoljstvo životom. Da ne govorim o tome da je to moj poziv i neka moja aktivnost. Eto, sad imam sreću u zadnje vreme da bar radim kao trener, tako da sam počeo da radim sa mladim nadama, kako u zemlji, tako i na stranstvu. I nadam se popularizovanju ovog sporta i postignutih rezultata. Kada biste držali motivacioni govor, šta biste rekli mladima? Pričajte, naravno. Šta bi rekao mladima? Da ostanu na pravom putu, da odaberu sport koji vole. Jer samo ako radite sport koji volite, možete uspeti. Ne postoji ni jedan posao koji zahteva disciplinu kao sport.
ali ni jedan drugi posao vam neće izgraditi karakter kao sport. Ukoliko se bavite profesionalnim sportom, čak i amaterski, ali na visokom nivou, to će vam izgraditi karakter. I kasnije sve u životu će jednostavno biti mnogo lakše. Sad nama su zanimljiva ta takmičenja kada govorimo o apneji. Dakle, vi zaronite u bazenu, stvari kao da ležite, jel tako, glava vam je u vodi, imate samo štipaljku za nos, udahnete, imate sat na ruci, imate sudije oko vas, jel da, tako? Da, to je statička apneja. Statička to je jedna apneja, disciplina jest. Od mnogih disciplina. Igrom slučaja sam u toj disciplini najbolji. U toj disciplini znači samo se meri koliko može zadržati vazduh. I to je, da kažemo, disciplina priznata od Olimpijskog komiteta, što se tiče držanja daha. Postoji druge discipline gde se dah drži na dubini. To su više ekstremne discipline i njih Olimpijski komitet ne priznaje. To se već tretira kao malo ekstremni sport. Tu je poenta, znači, zadržati dah bez ikakve opreme. Nemate ni štipaljku, nemate ni sat, nemate ronačko delo, apsolutno ništa. Na dubini. Dubina nekih 4 do 5 metara. I isto se meri vreme. A imate druge discipline u moru gde obarate dubinu ili gde obarate koliko možete proniti u dužinu i tako. Niste samo više puta svetski rekorder i državni prvak, nego ste ušli u Guinnessovu knjigu rekorda kao osoba koja najviše može da zadrži dah. Koje je to vreme bilo, nešto blizu 12 minuta, i kako je izgledalo obaranje Guinnessa? Fenomenalno iskustvo. Uradio sam 11 minuta i 54 sekunde u Dubaju. Cela poenta bila je promovisanje, znači, njihove tradicije i vađenja bisera, jer oni su, da kažem, neki od pionira u suštini ovog sporta. I onda su u čast svojih predaka, što ovdje oni rekli, kako su se organizovali pokušaj obaranja najvećeg vremena, zvanično sa sudijama, doping testom i sve što prati to. Šta da vam kažem, u Dubaju je sve veliko i sve mora biti šljašteće, tako da je bilo i ovo. Imao sam sreću, nevjerovatno napravili su bazen samo za mene. Tako da napravili su kompletan ekspo i sve bilo podređeno tom događaju, tako zaista jedno divno iskustvo, neopisivo jednostavno. Mislim, kad tako vas negde dočekaju, reči su suvišne. Kakva je budućnost ovog sporta u Srbiji? Za sad svetla. Svetla? Pa svetla, idemo sve na bolje i bolje. Broj klubova se povećava iz godine u godinu. Broj mladih sportista se povećava. Evo, sad za sledeći vikend će biti takmičenje u Subotici. Nadamo se minimum jedno, možda i dva nova državna rekorda u muškoj disciplini. Neću da govorim o kome se radi, da ne bude favorizujem nekoga i tako. Ali u suštini, sport se širi, mladi dolaze u ovom sportu, blagano se pojavljamo u medijima. Bili smo dosta dugo zapostavljeni u medijima i nismo se pojavljivali. Dosta ljudi počne da zanima i ronje s bocama. To nije takmičarski sport. Međutim, to je, da kažemo, rekreativno ronje gde ljudi koriste boce i onda vole to, da. Vole, tako da mislim da ovaj sport ima svetlu budućnost. Ima dosta mladih koji su zainteresovani. Dosta mladih, ali ja to samo, kao što kažem, malo uvek problem sa bazenima, sa terminima, sa podrškom ministarstva. Međutim, ovo je bila olimpijska godina i potpuno normalno da će se posvetiti olimpijskim sportovima. Tako da se malo nadamo da ćemo u narednoj godini mi doći malo na red. A šta je vama plan za u budući? Za narednu godinu pravljenje tima, obaranje svetskog rekorda u statičkoj apneji, govorim u svoje ime. I nadam se obaranje još nekoliko državnih rekorda od strane nekih mladih nada koje trenutno treniram. Šta vas sada očekuje? Rekli ste dolazići i Rusi, je li tako? Pa da, na ovo takmičenje to je zimski kup Vojvodine. Međutim, takmičenje je otvorenog tipa, tako da će doći takmičari iz mnogih zemalja, ali uključujući i zvaničnu rusku reprezentaciju sa njihovim zvaničnim trenerom, tako da će takmičenje biti na jednom malo višem nivou. Kad god se pojave Rusi, to je odmah takmičenje nivou, što bi se reklo. Vi ste, u stvari, ekonomista, je li tako? Po struci, ali trenirali ste i mnoge sportove, ipak ste odabrali ovaj sport, zato što je, kako ste rekli, za vas? Ovo je za mene jednostavno nešto, životni poziv, ovo je više od sporta, ovo je nešto neverovatno. Jednostavno, kada uđete u ovaj svet, kada probate da ronite, kada zaronite, osjećaj kao da letite. Jednostavno, više niste u dvodimenzionalnom svetu, imate mogućnost da se krećete i gore i dole. Jednostavno je fascinantno. Fascinantno, znači ne morate ići u neka tropska mora da biste vidjeli nešto. Dovoljno da odete na neke jezera po Srbiji, kad biste vidjeli zaista živi svet koji svega šta dole pliva, mislim, bili biste oduševljeni. Možete li reći da živite život punim plućima? Pa, mogu bih reći, definitivno.
živite i dalje život punim plućima. I dalje ga živim. Mi očekujemo vas sa novim svetskim rekordima, evropskim naravno, podrazumeva se. Rekli ste da više ne brojite ove državne rekorde. Iskreno, kako god zvučalo, zaista sam izgubio sam brojanje zbog toga što na svakom takmičenju neki se obori, pa vama neko obori, pa vi nekom. I onda jednostavno postali su bitni ovi svetski i evropski rekordi. Ništa, mi se vidimo ovdje naravno posle obaranja novih i nadamo se, to jest vi želite da ovaj sport bude i na olimpijskim igrama. Bio je pre, pa je ukinut, ali bio nadamo je se davno, da će uzgledati. Davno, nadamo se da će se ponovo vratiti jer onda će jednostavno sport dobiti skroz drugu dimenziju. Hvala Branko na ovom razgovoru i mnogo sreće. Hvala puno. Dakle, čuli ste čoveka koji diše punim plućima. Branko je bio sa nama, Branko Petrović, prvak i svetski prvak i Guinnessov rekorder u ronjenju na dah. Telefoni su sve pametniji, aplikacije sve brojnije, funkcije sve naprednije, ali jedna briga ostaje ista, kapacitet baterije. Kako tu stoje stvari, to je tema današnjih e-stvari. Prazna baterija predstavlja nekakav vid noćne more za ogroman broj korisnika i sama pomisao da nam je baterija prazna nas navodi na dodatnu organizaciju po tom pitanju. Kako se ne bi desilo da nam se telefon isprazni u toku dana, a usred brojnih obavljenih telefonskih poziva, surfovanja i pretraživanja sadržaja na internetu ili slušanja muzike, svojevremeno su osmišljene eksterne baterije koje, baš kao i telefon, možemo nositi svuda sa sobom i izbeći neželjeno upozorenje da je baterija pri kraju. Powerbank uređaj se unazad nekoliko godina pokazao kao veoma koristan i svojom cenom pristupačan svakom korisniku. Naravno, u zavisnosti od proizvođača, kapaciteta, načina punjenja, broja portova, dimenzija i težine ili samog dizajna. Danas govorimo o onim najpopularnijim koji s razlogom dobijaju najbolje ocene na tržištu, pa krenimo redom. Iz simpatične američke kompanije Carved dolazi nam istoimeni prenosivi punjač od drveta. Poseduje dva porta i nešto je masivniji, tačnije, težak je 350 grama. Brzina punjenja nije baš konkurentna nekim drugim uređajima, ali ukoliko uzmemo u obzir veoma popularnu cenu i kapacitete od 8 i 12.000 mAh, onda se moramo složiti da Carved Wood Power Bank s razlogom pripada grupi najpopularnijih uređaja tog tipa. Omaker Intelligent Charger je nešto slabiji, samim tim i znatno jeftiniji prenosivi punjač na tržištu. Kapacitet je veoma dobrih, 5200 mAh, lagan je, tačnije teži nepunih 200 grama, a potrebno je sasvim prihvatljivih 3 do 4 sata da bi se punjač napunio. U ponudi je i varijanta od 10.000 mAh, ali u pitanju nešto skuplji i manje zaobljen model. Easy ACC Solar Flashlight, kao što i sam naziv kaže, radi uz pomoć solarne energije. Kamperi i zaljubljenici boravka u prirodi će se zadovoljiti ovom baterijom kapaciteta od 8000 mAh, a koja uz pomoć sunčeve svetlosti može puniti dva telefona u isto vreme. Silikonska maska se u tom slučaju skida kako bi minijaturni solarni paneli radili u punoj snazi. RAV Power je prava zver među punjačima sa neverovatnih 20.000 mAh kapaciteta. Poseduje tri porta od kojih jedan podržava Qualcomm Quick Charge 3.0 tehnologiju i sasvim logično teži čak 377 grama. Punjaču je dovoljno 4 sata da bi se napunio. Ovim uređajem moguće istovremeno puniti telefon, tablet i laptop. Lista se nastavlja sa Qualcommovim Blitz Wolfom i Oki punjačima od 10.000 mAh koji su ujedno i veoma sličnih performansi, kao i Braven BRV Bankom koji je nešto slabiji i skuplji, prvenstveno zbog činjenice da je vodootporan i da je pametan uređaj koji može raditi uz pomoć Bluetooth tehnologije. Chiro Ingress Power Cube svakako odskače kada je dizajn u pitanju. Tačnije, da budemo precizniji, potpuno odskače od prethodno pomenutih punjača time što je obložen LED ekranom koji emituje animacije rađene u stilu Ingress igrice za Android operativni sistem. Dva output porta, kapacitet od 12.000 mAh i bezbednosni sistem hlađenja u slučaju prekomernog pregrevanja, ovaj punjač svrstava među vodeće i popularnije na tržištu. Ono što je u proteklom periodu postalo popularno je prikazivanje kapaciteta baterije u procentima umjesto LED indikatorima. Tako punjači kao što su Fremo i Uno UltraPack Tour imaju display ekrane koji verodostojno pokazuju podatke o trenutnom stanju baterije, kao i koliko je još vremena preostalo da se uređaji napune. Napomenimo i to da ove baterije raspolažu sa 10 i 11.000 mAh kapaciteta. Za kraj, ostavljamo suverenog vladara među eksternim punjačima za pametne telefone, a to je Zero Lemon Tough Juice.
Neverovatnih 30.000 miliamper časova kapaciteta koje je moguće dobiti za svega 10 sati pružit će vam mogućnost punjenja baterije tokom recimo 10-odnevnog odmora kraj mora. Ovaj uređaj je delimično otporan na prašinu i ekstremne temperature, ali ne i na vodu. Masivan je i teži 400 grama, ali sasvim opravdano. Poseduje 4 porta, tako da je i to jedan od razloga zašto ovaj prenosivi punjač zovu porodičnim saputnikom. Na tržištu se zaista nalazi ogroman broj eksternih punjača za pametne telefone. Danas smo izdvojili samo neke koji odskaču odnosom kvalitet cena i koji se najbolje kotiraju kod korisnika. Broj onih koji u svom vlasništvu imaju ovakav tip gadžeta je sve veći, što je i razumljivo. Ono što se da zaključiti je da pred kompanijama, proizvođačima smartfona, nije nužno postavljen zadatak da dodatno porade na poboljšanju kapaciteta baterija telefona i njihovom veku trajanja. Barem ne, dok je široka ponuda powerbankova na meniju. Mi vas pozivamo da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru takostojestvari@rts.rs ili hashtag takostojestvari. I naravno gledati na YouTube kanalu RTS Tako stoje stvari. 10:52 da vidimo šta nas dalje čeka u emisiji. Bodybuilderke odavno nisu retkost. S trećom na svetu razgovarat ćemo u našem studiju u Požarevcu. Beli štap Ane Jovčić, nagrađena emisija drugog programa Radio Beograda, njena autorka i glavna junakinja uskoro u našem studiju. Stazama naših predaka iz godine u godinu hodi sve više mladih. S nekim od njih razgovarat ćemo u našem fokusu. Bodybuilding je sport koji nema veliku popularnost, ali ima svoje šampione. Jedna Požarevljanka se dokazala upravo u tom sportu. Stigla je do bronzane medalje na svetskom kupu. Aleksandra Marković je u Požarevcu i upoznaće nas sa svojom sugrađankom. Aleksandra. Svetlana Stošić je jedna od retkih žena u Srbiji koja se bavi bodybuildingom. Često se taj sport vezuje za muškarce, ali je Svetlana dokazala da i žene sa njima mogu odmeriti mišiće, a da pritom ne izgube na ženstvenosti. Ona trenira svakog dana. Evo kako to izgleda. Ona izreka da je nešto odrađeno na mišiće možda najbolje opisuje ovu bronzanu medalju koju je na svetskom kupu u fitnessu i bodybuildingu održanom u Pančevu osvojila Požarevljanka Svetlana Stošić. Ali kakav je u stvari bodybuilding sport? Bodybuilding zahteva jako puno odricanja. Znači, počeši od žrtvovanja slobodnog vremena, odricanja od mnogo čega, od hrane, odvajanja od porodice, kao i mnogi drugi sportovi ko želi ozbiljno da se bavi. Cinici bi rekli da sve ove sprave mogu da zamene jedna oštra sekira i 2 metra suve bukovine. Ali ako zanemarimo cinizam, ostaje jedno pitanje. Zašto recimo jedno nežno žensko biće bilduje mišiće? U bodybuilding sam se zaljubila kao klinka još 90. godina kad sam prvi put videla časopis Sexy Fitness, koji je se bavio tadašnjim bodybuildingom u bivšoj Jugoslaviji. Tad smo kupovali taj časopis i prosto sam gutala svaku reč koja je dolazila iz njega, zapisivala u neke svoje, prosto sam se zaljubila, znači, i od tada poželjela da se bavim time. Fitness trenira od svoje 16. godine. Na bodybuilding je prešla pre godinu dana, što supruga, Holanđanina, nije preterano oduševilo. Ali bukvalno, oh my god, prvo nije mogao da veruje. Zašto si to krila sve ove godine i tako. Ali na kraju je prihvatio kad je video koliko to volim i sa kojim žarom se budim u 4 sata svakog jutra da idem da treniram i kad je leto i kad je zima, na godišnjem odmoru i tako. Onda je jednostavno prihvatio da je to nešto što zaista volim strastveno. Za svetski kup u Pančevu pripremala se 12 nedelja. Da je imala još 4, kaže, možda bi umesto bronze sijala neka druga medalja. Bodybuilding inače ima brojne kategorije. Svetlana Stošić takmičila se u kategoriji figura do 60 kg težine i 163 cm visine. Konkurencija je bila izuzetno jaka.
ako mislite na moju kategoriju. To je bila devojka iz turske reprezentacije, inače jedan fantastičan podatak da je Turska poslala čitavu svoju reprezentaciju na svetsko takmičenje u Pančevu. Devojka Turkinja je bila jako dobro pripremljena i znači, zasluženo odnela zlatnu medalju. Osim što je uspešan sportista, Ceca, kako je svi zovu, je i mama Hane i Aleka, koji se hvale da imaju najjaču mamu na svetu. Meni se sviđa kako mama se bavi u svom poslu. Ona svaki dan radi sklekove, jede meso i mi isto trebamo da jedemo meso. Njima je mama svojevrsni superheroj i oni uvijek kažu nijedna mama nema tako velike mišiće, nije tako jaka. U suštini su oduševljeni i ja smatram da je jako dobro animirati decu od malih nogu da se bave sportom. I mislim da sam im jako veliki uzor u tome. I da se vratimo dilemi s početka ove priče. Da li je tačno da sekira i bukovina mogu da zamene teretanu? Jeste. Normalno da jeste tačno. Svetlana Stošić kaže da je pokreću unutrašnja energija i takmičarski duh. Bodybuilding i svakodnevno vežbanje postali su sastavni deo njenog života. Time je dokazala da se upornošću i ljubavlju može stići do uspeha. Sanja? Hvala Aleksandra na ovoj lepoj priči. Milena Radić i Ana Jovčić, naše gošće ovoga jutra. Milena Radić je novinarka drugog programa Radio Beograda i dobila je drugu nagradu na Međunarodnom festivalu reportaže Interfer za emisiju Beli štab Ane Jovčić. Autorka emisije i glavna junakinja te priče su, kao što rekoh, naše gošće. Ana Jovčić je inače devojka koja studira književnost, uprkos tome što ne vidi. Emisija je njen monolog u unutrašnjoj perspektivi osobe koja ne vidi, kako ona vidi svet, kako uči, kako doživljava svakodnevne stvari. Dobar dan i dobro nam došle. Dobar dan. Dobar dan. Čestitke pre svega jednoj i drugoj na nagradi koju ste osvojili na Interferu. Zaista velika nagrada, značajna. Kako ste reagovali, Milena? Pa ja sam zaista bila iznenađena, pogotovo ako uzem u obzir da sam ja u vodama novinarstva tek nepunih godinu dana, tako da ovo je zaista bilo iznenađenje i velika čast. Ali nekako kad imamo dobrog sagovornika kao što je Ana, onda eto. Znači Ana je bila dobar sagovornik. Pre nego što Anu nešto pitamo, samo da kažemo da je i Radio Beograd, jel tako, dobio nagradu za najbolju selekciju, što je jako bitno. Da, to je baš bitna stvar. I sve emisije koje su učestvovali na festivalu sa Radio Beograda su zapravo sa Radio Beograda 2. I Radio Beograd 2 zaista neguje žanr dokumentarne reportaže. Mi svakim radnim danom emitujemo dokumentarne reportaže u terminu od 17 časova. Tako da, eto, zaista držimo nekako. Da, držimo do toga, naravno. I slušane su reportaže. Otkud ideja da snimaš Anu i da radiš priču sa njom? Pa eto, nekad postoji neka tema koja vas interesuje, nekad vas prosto neki ljudi inspirišu. Tako da ja sam Anu srela na jednoj večeri poezije. Ona je čitala svoje pesme i prosto fascinirala me prvo. Jako me je privukao njen glas, pojava, sama ta činjenica da studira književnost, da nije stidljiva da govori o svojim intimnim stvarima, pošto je poezija bila onako intimnog karaktera. Tako da bila sam nekako sigurna da ima šta da kaže i ta njena pozitivna energija, optimizam. Što se pokazalo kao istinito. Ana, došla si na red. Ti, glavna junakinja si ove dokumentarne reportaže. Kako ti je bilo kada si razgovarala sa Milenom, kada ste radili na ovom, da kažemo, projektu? Pa evo, možda je zanimljivo da kažem to da verovatno kao i većina ljudi koji Milena ili ostali autori emisije kontaktiraju, ja sam smatrala da ja zapravo nemam o čemu da pričam. Smatrala sam da je to nedovoljno i da nije toliko interesantno. Ali na kraju se ispostavilo da Milena ima jako interesantna pitanja i imali smo baš dosta materijala, tako da je dosta toga i isickano i kao možda manje bitno, ali eto na kraju se ispostavilo da i tekako imam šta da kažem i da su ljudi to prepoznali. A šta je to što si rekla? Šta je to što je drugačije? Uglavnom, emisije se fokusiraju na to kako generalno funkcionišu osobe s nekim invaliditetom u društvu, a ova emisija je osvrnuta ka nekom unutrašnjem svetu osobe
I ja sam to pričala o nekim svojim iskustvima, ličnim iskustvima i o tome kako ja to doživljam. A ljudima je bitno da se s nekim poistovete, da... Jer tako lakše i shvate problem da, sa da kojim lakše, se suočavate. Jeste. I oni shvate da ipak, da nije prazna priča to da smo mi donekle jednaki, iako i ja imam neki nedostatak. I neki komentari na koje sam nailazila su me jako iznenadili, jer su mi ljudi pisali su mi svaka čast, a ja ne želim da mi ljudi tapšu po ramenu i da mi se dive. Prosto ja sam pričala o nekoj svojoj svakodnevici i mislim da to je nešto normalno i samo sam htjela da im se približim tom nekom pričom i mislim da je jako važno da što više takvih priča izađe u etar. Da li misliš da si uspela u tome? Pa ja mislim da jesam, zato što sam stekla sam neke nove prijatelje, neka novo poznanstvo putem ove emisije i mislim da sam uspela da razbijem predrasude koliko toliko, jer ako jednoj osobi uspete da razbijete predrasude, vi ste učinili veliku stvar. Tako da mislim da ova emisija baš Uspela je u tome. Imala je odjeka, što naravno dokazuje i ova nagrada. Milena, zašto baš žanr dokumentarna reportaža? To je jedan od težih žanrova u svakom smislu. Pa ja baš ne doživljam kao teži žanr. Pa ne znam, ja sam studirala književnost, tako da tu su reči, priče, narativ, koji je, na čemu je akcenat u dokumentarnoj reportaži. Interesuje me psihologija. Pa sad razgovor sa ljudima, otvaranje, sticanje poverenja. Tako da te dve stvari su se negde, kako da kažem, susrele u ovom žanru. Tako kao osoba koja radi u medijima, kažem, da li misliš da su osobe kao što je Ana dovoljno zastupljene, da kažemo, i u medijima i da se dovoljno govori o njihovim problemima, jer to treba malo drugačije da se posmatra? Ne, ti si nekako drugačije postavila sve to. Nije samo stvar u medijima, nego generalno u javnom životu, u našim privatnim životima. Da, i ne znam se dovoljno o tome. Uglavnom, kad se priča osobama, ja se izvinjam što sam te prekinula, kad se priča osobama s invaliditetom, uglavnom se tu priča o nekim problemima, o nekim manje lepim stvarima. A ja sam u emisiji pričala i o tome kako se, na primjer, eto, ja zaljubljujem, kako doživljavam prijateljstva. Sve ono što svi radimo svaki dan, je li tako? Naravno, a ljudi najviše to zaintrigiralo, jer njima zapravo te osnovne stvari iz naših života nisu pristupačni, nisu imali prilike da razmišljaju o tome, niti da čuju neko lično iskustvo. Je li to tako? Pa jeste, evo na primjer, kada je trebalo da se nađem sa Anom, ja sam iskreno imala malu tremu, strah, kako ću ja da li ću postupiti na pravi način, da li ću umjeti da je vodim i tako dalje. Ali Ana je bila toliko opuštena. Ana je vodila tebe. I taj strah je jako brzo nestao i onda sam shvatila da on proizlazi isključivo iz nekog neiskustva, neznanja. Tako da, eto, kad bismo imali malo više ličnog iskustva i kontakta sa osobama sa nekim problemima koji su malo drugačije, mislim da bi stvar bila drugačije bi stajala. Ana, studiraš književnost, druga godina si. Kako ti je na fakultetu? Da li tamo postoje neke prepreke za tebe? Pa nigde nije savršeno, pa ni ovdje. Mislim, niko od nas ne može da se pohvali baš da je sve savršeno, pa ni ja. Ali za sad sam se baš lepo snašla, stekla sam prijatelje, ja se nadam za ceo život. Kako nalaziš literaturu? Kako se snalaziš? Snalaziš kada spremaš ispit za čitanje i sl. Pa u početku je bilo malo problema oko toga, ali sam se već sad adaptirala, tako da u Narodnoj biblioteci pružuju usluge skeniranja knjiga, ponekad u skriptarnici blizu fakulteta mi skeniraju knjige besplatno i tako to. Postoje programi koji mi prilagođavaju knjige pošto učim pomoću računara. I sada je već mnogo lakše nego što je to bilo na početku. Naravno, kada ne postoji dobro iskenirana knjiga, onda već nastaje problem. Ali sam sklopila neke kontakte i stekla prijatelje koji su spremni da mi pročitaju ono što mi nije dostupno. Tako da ja sam njima jako zahvalna na tome. Odlično. I možda je zanimljivo, evo sad kad sam već kod tih prijateljstava, da pomenem to da sam u emisiji pričala. Milena me je pitala šta bih ja želela, pošto
činjenica je da osobe koje imaju neki nedostatak ne mogu baš sve sebi da dopuste, ne mogu da uživaju nekim stvarima u kojima mogu osobe koje nemaju problem. I sad ja sam rekla da mi nedostaje to što ne mogu slobodno da trčim po nekoj prirodi, nekom prostranstvu, a da ne držim nekoga za ruku. To možda niko verovatno ne bi razmišljao u tom pravcu, ali meni bi to značilo ta neka sloboda i tako to. I sad pre neki dan drugarica mi je rekla da želi da me odvede na stadion. Sad ne znam tačno koji je u pitanju, ali glavno meni je bilo drago što je ona razmišljala o tome pa da trčimo zajedno, jer tu ne postoji prepreki i ne postoji šansa da se ja negde udarim sa pletem ili tako nešto. I mene jako, jako me obradovala i jako gleda ovo, želim da je pozdravim. Gleda sigurno i svaka čast njoj na tom gestu. Kako si se osjećala dok si trčala sa njom? Ne, to se još nije ostvarilo. Tek treba da trči. Tek treba da se ostvari. Odlično. I jako mi je drago što je obratila pažnju na to. Mislim, znači kad znate da neko pažljivo slušao vašu priču. Milena, ti si radila ovu dokumentarnu reportažu, naišla si na, da kažemo, dobre kritike, što potvrđuje i nagrada koju si dobila. Koliko je tebi kao novinaru bilo teško zaista da Anjinu priču spakuješ u baš takvu priču koja treba da nas dirne i da nas osvesti na neki način? Pa, kao što sam rekla, mislim, to sve išlo jako spontano i lagano i taj razgovor zapravo... Čujemo kako Ana priča. Da, iskreno. Tako da ne znam, mogla bi reći da je sve išlo onako s lakoćom. Kada možemo čuti ovu reportažu? Večeras u 17 časova na Radio Beogradu 2. Koliko traje? Pola sata. Pola sata. Imali ste materijala? Oko dva sata. Oko dva sata. Čini mi se da ćemo biti i drugi deo. U subotu je dan Beloga štapa. Šta imaš da nam poručiš, Ana? Mislim da će se u četvrtak u Savezu slepih u Jevrejskoj ulici održati takmičenje u Belom štapu. To je inače tradicionalno takmičenje u samostalnom kretanju i to je jako važno za osobe koje imaju problem sa vidom. A subota je dan Belog štapa i to je dan kada se u medijima promovišu slepe osobe, njihovi problemi sa kojima se suočavaju i tako dalje. I mislim da je jako važno da se ne priča o nama samo tog dana, nego i nekim drugim prilikama, kao što je to Milena uradila i da što više, ne samo osobama koje ne vide, nego osobama koje imaju neki nedostatak ili slično. Hvala mnogo. Planovi za budućnost, moram za kraj to da te pitam. Osim što ćeš trčati, jednu ću želju ispunila. Ispunit ćeš, kaži mi, planovi za budućnost što se tiče tvoje profesije. Pa moja profesija će biti, ako završimo, mislim da hoću fakultet. Sa takvim stavom sigurno hoćeš. Pa moja profesija će biti profesor srpskog jezika, ali ja bih želela, bilo čime da se bavim, želela bih pored toga da budem radio voditelj, zato što mi je to baš nekako blisko i pogotovo sad imam već nekog malo iskustva sa radijom i sa voditeljstvom. Pošto onako upoznala sam Milenu i videla sam koliko je to zapravo interesantno i kako je ona ljude upoznaje. A i mislim, želela bih kroz tu profesiju da se pozabavim ljudima koji imaju neki nedostatak na neki malo drugačiji način. Ako budeš pričala, kada budeš govorila u radiju kao što si sada pričala, sigurno ćeš imati veliki broj onih ljudi koji te slušaju i ne samo slušaju, nego i dobro čuju. Hvala vam obema što ste govorile za tako stoje stvari. Još jednom čestitke naravno za ovu reportažu i čestitke Radio Beogradu. Ana, tebi mnogo uspeha želimo, pa mi naravno razgovaramo u nekoj drugoj našoj emisiji. Veliki pozdrav i mnogo sreće. Hvala. Svetom nauke odjeknula je vest da je rođena prva beba sa DNK tri roditelja. Korišćena je metoda mitohondrijske donacije, a smatra se da i taj potez predstavlja novu eru u personalnoj medicini. U narednom prilogu detaljnije smo se bavili pojašnjenjem tog postupka i time šta će on doneti medicini budućnosti. Rađanje deteta koje nosi genetski materijal tri roditelja stručnjaci smatraju velikim uspehom molekularne biologije, odnosno nove oblasti, molekularne ili personalne medicine. Zaista, ovo je revolucionarni poduhvat. Mitohondrijske bolesti su krajnje destruktivne za bebe i za cele porodice. Važno je da se ovaj zahvat radi odgovorno, sa velikom preciznošću. Ne može se i ne sme izvoditi nemarno.
Mitohondrijske bolesti prenose se sa majke na dete, a mogu se u drugom kolenu javiti čak i kada majke nemaju simptome bolesti. Zato se rodila ideja da se eksperimentalnim manipulacijama uradi sledeća stvar, da se od donora, ženskih donora, dobiju citoplazma jajne ćelije sa mitohondrijima u kojima se nalaze neizmenjene, odnosno zdrave mitohondrije, i da se van telesnom oplodnjom u takve jajne ćelije usadi nasledni materijal, odnosno jedro majke. U tom smislu se od majke koja ima predispoziciju i rizik za razvoj mitohondrijskih bolesti koje mogu biti nasleđene na dete, dobije zdravo potomstvo. U tom slučaju ne bih mogao da kažem da je zapravo to dete od tri roditelja, zato što te mitohondrije nose informacije za, kao što sam rekao, za manje od 40 funkcionalnih proteinskih produkata i gotovo izvesno da nijedan od njih ne utiče na one osobine koje mi prve primećamo, a to je neka izgled ili neke naše karakterne osobine ili biologiju ponašanja. U svakom slučaju to je veliki uspeh koji treba podržati, jer mislim da je glavni imperativ pomoći roditeljima koji imaju rizik da dobiju bolesno dete bez mogućnosti predikcije da li će se to desiti ili ne, da dobijemo sigurno zdravo potomstvo. Ja se nadam da će takva jedna stvar za oni koji znaju i koji poznaju šta je suština ove eksperimentalne manipulacije personalne medicine svakako podržati ovo nastojanje i ovo otkriće. Profesor etike na Filozofskom fakultetu u Beogradu Jovan Babić tvrdi da na prvi pogled nema ničega nemoralnog u korišćenju mogućnosti mitohondrijalne donacije, ali tvrdi da nema ni potrebe da u tom slučaju postoje tri roditelja. Pojam majke zavisi od singularnosti, od toga da je to jedna određena osoba, jer kad se uključi treći roditelj, može se uključiti i četvrti, peti, pa čak i stotinu. I šta? Nema više majke. Profesor Babić smatra da nauka može mnogo da pomogne, ali da nema razloga da se to plati odbacivanjem civilizacijskih matrica, koje su u osnovi vrednosnog sistema naše civilizacije. Ako se te matrice promene, promenit će se i civilizacija. Naprimer, ne bi moglo biti više porodice. To je naravno moguće, ali ne znači ni da je nužno, ni da je dobro. U galeriji Ulusa predstavljene su uljena platno akademske slikarke Vesne Milunović. Umetnica živi i stvara na relaciji Beograd-Pariz, a izložena dela su iz ciklusa U zagrljaju niti. Da pogledamo. Nesvakidašnje likovne priče Vesne Milunović nastale u poslednje dve godine privlače prefinjenim i istančanim umetničkim izrazom i posebnim osjećajem da se to i koloritom nadogradi. Vesna Milunović neguje jednu autentičnu likovnu poetiku koja je kao takva prisutna već dugi niz godina, prepoznata od strane likovne kritike i samim tim ona je jedna od najistaknutijih savremenika danas. To je jedno bogato tonsko slikarstvo koje publika sa zadovoljstvom voli da vidi. Stvaralački opus Vesne Milunović, za koju je inspiracija Svet oko nas, obeležilo je slikanje kostima i draperija kojima skriveno prenosi rado života ili, kako pesmom kaže, danas sam, bit ću sutra, bit ću večnost, bit ću slika. Ušla sam u neku priču o prolaznosti, u stvari svi mi prolazimo, a ostaje taj naša druga put, taj tekstil, te garderoba koja govori o nama. Tako da te kostimirane praznine imaju jednu poruku koju ja kažem, one su obličje života. Sa bojom sam malo pokušala da prigušim tu možda tragičnu neku priču prolaznosti. Sa koloritom sam htela, sa emocijom u stvari, da ipak dočaram da život je lep. Milunovićeva je do sada ostvarila preko 30 samostalnih izložbi ne samo u Srbiji i Parizu, već i u drugim gradovima sveta. Dobitnik je više značajnih nagrada. Postavku U zagrljaju niti možete videti do 18. oktobra. Ko je letos obezbedio maline, taj će se zimu sladiti džemom koji se priprema brzo i jednostavno. Baš kako ćemo vam to i pokazati u današnjem protezanju. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. I evo ekipa spremna da ubere u malinjaku maline za sok i za pekmez, a ako bude bilo dovoljno možda napravimo neki kolač.
u rubrici Protezanje nastavljamo naš serijal o pripremi zimnice. Danas pripremamo slatko od malina. Praktično su nam potrebne tri stvari. Maline, šećer i jedna šerpa. Verovali ili ne. Dakle, za maline koje će ostati u celom svome zrnu, potrebno je samo ova tri elementa. Marija, kako da pripremimo slatko od malina? U šerpu stavimo šećer. Dobro. Pokrijemo površinu. Aha. Tako. I onda slažemo malinu do maline. Aha. Jedna do druge. Jer ona je bitno da ostanu cijele. Hoće nam pomoga tvoja čerkica? Hoće, ona uvijek pomaže. Izvoli. Ajde, priđi, tako slaži. Evo, ovo je posao za decu. Da. Doduše, malo je dosadniji, ali dok deca imaju zanimaciju i slažu jednu pored druge, mi za to vreme možemo da pripremimo, na primjer, kolač od maline. Tako je. Evo, Nevena nam je pomogla. Dakle, vrlo je važno da maline stavimo jednu pored druge, ali da ih okrenemo ovako, sa ovom rupicom iznad. Na gore. Na gore. Zašto to važno? Zato što šećer treba da uđe u svaku tu malinu i da je stabilizuje preko noći. Daje joj čvrstinu, znači, da ona u kuvanju ne bi pukla. Kuva se na tihoj vatri baš. Ko voli malo kiselije, on razmuti malo vode i limuntusa, prespe i stavi na tihu vatru. I kuvano je onako, znaju domaćice, kad okrenu kašiku na stranu i dve kapljice se pojave, a ne i jedna onako brzo dar, nego kad se onako ušpinuje šećer, tad je gotovo, skida se i kad je hladno, sipa su tek. Imamo gotovo slatko od malina, tako je. Samo se čeka, znači, da prenoći, da bi šećer učvrstio malinu. Ništa, mi onda pravimo rez, čekamo sutra dan da vidimo kako će da ispane. Evo, gotove su maline. Nevena, da vidimo kako su ispale. Probaj. Nevena. Lepo. Odlično. Spremne za teglu. Sipamo u teglu. Dakle, potreban je šećer, potrebno je malo strpljenje, potrebno je da angažujete sve upućene, da ređaju ove maline, da prenoće, sutra dan ih skuvate i stavljate u teglu. Imate lepo slatko od malina za vas, za goste, kad hoćete da se zasladite. Eto, što kaže Marija, ko hoće malo da oseti onaj kiselkasti ukus, pošto ove sada nema jer su maline, hvala Bogu, slatke, može da stavi i mrvicu limuntusa. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Stopama naših predaka. To je jedinstveni projekat koji kroz rad sa talentovanom decom na edukativan i praktičan način obrađuje temu naše tradicije jezika, pisma, vere. Poseban akcenat stavlja se na istorijski period Prvog svetskog rata i boravak srpske vojske i naroda na grčkom ostrvu Krf od 1916. do 1918. godine. Već 4 godine mladi, talentovni učenici iz Srbije regiona hode tim stopama. Zašto je to važno i koliko mladi znaju svoju istoriju, o tome razgovaramo u našoj fokus grupi. Prvo da pogledamo i čujemo himnu projekta. Ispunjava grudi, srpski je životni.
Sa nama su Dimitrije Stikić, vođa projekta Stopama naših predaka, Svetosavskog zvonca, izdanja Srpske pravoslavne crkve namenjenog najmlađima. Tu je i Ivan Radović, student iz Priboja na Limu, učesnik prve generacije koja je 2012. putovala na Krf, Sergej Savić, đak gimnazije iz Stare Pazove koji je putovao na Krf 2015. godine i sa nama je Milica Ponjević, đak srednje arhitektonske škole iz Beograda, učesnik pete generacije, to je ovogodišnja peta, u pravu sam, koja je krenula stopama naših ili svojih predaka. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Koji stopama ste došli u naš studio? Pa predaka. Predaka. Da svedočimo o tome. Kažite nam, Dimitrije, otkud ideja da ovakav projekat krene? Pa nekako čini mi se da svako od nas, ako se malo zamislimo o našoj ponosnoj istoriji, sigurno će na periodu Prvog svjetskog rata onako zastati, zamisliti se i razmisliti o tome kolika je ta žrtva naših predaka bila. Ja sam imao prilike da obiđem Osorku 2009. godine i tom prilikom sam video da naši spomenici iz Prvog svjetskog rata koji tamo postoje nisu u nekom idealnom stanju, malte ne zaboravljeni, zarasli u korov i kad sam se vratio nazad imao sam sastanak sa njegovom svetošću, sa svima ljudima u Patrijaršiji i iznao sam moj utisak da nešto moramo da uradimo po tom pitanju. Shodno tome da je Svetosavsko zvonce zvanično glasilo Crkve za decu i pomoćno sredstvo nastave nauke, imamo konkurse gde dosta dece učestvuje, po desetak hiljada radova nam stiže na različite teme. Ja sam predložio da to bude da prvo nagrađeni putuju s nama na Krf. Pa je to krenulo, ne znam, od nekog broja, troje, četvoro, petoro, desetoro. Na kraju su se uključile i dve opštine, Stara Pazova i opština Palilula, sa svojim đacima generacija, tako da đaci veronauke iz Republike Srpske. Na kraju projekat je dobio taj volumen da vodimo svake godine 50 najboljih đaka iz regiona po raznim osnovama. Oni su jako talentovani kao đaci generacije, kao muzičari, kao recitatori, kao slikari koji pišu pesme i tako dalje. I imamo đaki iz Ruske škole u Beogradu, decu iz Republike Srpske, iz Federacije Bosne i Hercegovine, iz Crne Gore. Tako smo na neki način skupili jedan nacionalni embrion ovde na nekom ovom potezu gde živi naš narod i na neki način napravi delegaciju koja svaki godin ide dole. I nešto radi, znači konkretno radi, obnavlja spomenike i ne želi da to prepusti vremenu, već želi da učestvuje u sećanju tu istoriju građana budućnosti, jer ako naši stari kažu da su događaje iz prošlosti putokazi za budućnost, mislim da ako dobro čitamo te događaje iz prošlosti i ako učestvujemo u njihovom otkrivanju i saznavanju čitave istine, celokupne istine svega toga, onda ćemo znati i korake u budućnosti. Ivane, da li ste vi to ovako doživjeli? Vi ste bili u toj prvoj generaciji koja je hodila stopama, predak. Naravno. Prve godine mi smo obnovili spomenik u Agios Meteosu. To je spomenik Drinske divizije. Postavili smo jarbole sa srpskom i grčkom zastavom, ove putokaze, trojezične putokaze na engleskom, grčkom i srpskom jeziku. Obeležili smo to mesto jer je bukvalno bilo zaraslo u žbunje i šipražije da se nije videlo sa puta. Očistili smo to, sredili, uredili. Sad može da se poseti bez problema i svaki turista može da ga nađe. Posetili smo razna mesta kao što je Srpska kuća, Ostrvo Vido, Luka Guvija gde se vojska iskrcala. I osetili smo, bukvalno smo prošli kroz taj život naših predaka koji su bili tada hodili. Sergej, prošle godine dogodili smo se na ti, da ne bude na vi pre emisije. Prošle godine si ti bio na Krfu. Šta si očekivao, šta si dobio? Pa iskreno, kada sam došao tamo, nekako bilo mi je sve čudno i strano i nikoga nisam poznavao. Ali vremenom, posle dva dana, svi smo se već upoznali. To društvo koje sam tamo stekao, evo mogu i oni da potvrde, to je zaista kao jedna porodica i mi smo i dan danas u kontaktu, non stop se viđamo i zaista to su mi prijatelji, nadam se, za ceo život. Osim prijateljstva, tvoje znanje, da li je sada bolje kada razgovaramo o srpskoj istoriji? Pa naravno da jeste. To je prelepo iskustvo. Naučili smo mnogo stvari iz istorije. Obilazili smo razna mesta i podsjetili se nekako na sav taj put koji su naši vojnici prešli pre jednog veka. Također smo naučili razne stvari iz kaligrafije, onda fotografisanja. Naučili smo i poneke reči iz grčkog i ruskog jezika također. Znači, dobili ste mnogo toga za uzvrat. Milice, čujem da je poseban onako utisak na tebe ostavilo Ostrvo Vido. Da, tamo sam recitovala pesmu Plava grobnica i kada sam recitovala sam tu pesmu i ranije u Beogradu, ali
tamo, kada sam recitovala, to je bilo nešto prelepo. Taj osjećaj koji sam tamo doživela ne može da se opiše rečima. I pogotovo na vidu kada smo pevali himnu, desilo se nešto jako čudno. Talasi su krenuli da pene, a tamo je inače more mirno. Tako da nekako oni su nas pozdravljali na neki način. Osetili smo tu toplinu i... Šta si naučila ti posle ovoga puta? Naučila sam mnogo toga. Naučila sam koliko je stvari u stvari bilo teško tada. Shvatila sam razne stvari, upoznala sam nove prijatelje. Mislila sam da će mi biti teško tamo, da neću moći da se snađem, da neću naći društvo, da će mi biti težak taj rad tamo, ali u stvari uopšte nisam ni osetila to što smo radili, jer smo mi pomagali i išli smo tamo gde su naši preci bili i prosto bilo je prelepo. Dimitrije, zašto je značajan ovaj projekat? Zašto je toliko bitno da naši mladi zaista znaju svoju istoriju? U našem obrazovnom sistemu uopšte učenje istorije i tema Prvog svetskog rata je možda na 1,5 ili 2 časa u toku školske godine. Na ovaj način, vodeći najbolje đake iz regiona, znači fokusirajući se na one najkvalitetnije koji stižu i predstavljajući jednog dana okosnicu našeg naroda, zauzeći neke važne pozicije u našem društvu, želimo da na onim mestima gde se odigravala istorija, da oni dožive taj moment na pravi način, da učeći istoriju u stvari podučavaju i sebe vrlinskim vrednostima tih generacija koje su, ne pitajući za cenu, dale svoj život za slobodu svoje otadžbine. Neki nisu pre toga mrnuli svog sela ili svog atara, a otišli su peške 1000 kilometara od svoje rodne grude. Prvi put u životu videli more, sreli druge ljude koji pričaju neki strani jezik i tako dalje. Ta žrtva zaslužuje podsjećanje i mora da živi kroz živote budućih pokolenja. Ako ovi najbolji ovakve utiske ponesu sa sobom i prenesu ih dalje svom okruženju, svojim porodicama, svojim drugarima, mislim da će vrlinske vrednosti našeg naroda, koji su dokazane i prikazane i zadivile su svet pre 100 godina, živeti dalje jednim novim plućima, jednim novim životom. Mi imamo ozbiljne namere što se tiče boravka talentovnih đaka na ostrvu Krfu i ovog ovakvog konceptualnog projekta koji kroz radionice posete neki rad, druženje, odmor, naravno oni obiđu tamo i sve krfske plaže, vide kulturne znamenitosti grada Krfa, obiđu svetinje, pored naših istorijskih spomenika. Evo, ove godine smo započeli jedan možda i kapitalan projekat što se tiče obeležavanja novih spomena obeležja, jer dole ih ima samo nekoliko, a ja da postim gledalce da je 26 kampova bilo širom ostrova da je boravila srpska vojska. Mi smo do sad, znači, kao što su oni rekli, obnovili u Agios Mateos, u spomenik Drinskoj diviziji, obnovili smo spomenik u Luci Guvije gde se iskrcavala srpska vojska, postavili smo spomen ploču gde je bio hotel Bela Venecija, gde je bilo sedište srpske države, kralja i Narodne banke 2 godine, jer naša država, iako je bila okupirana, sile Antante su je priznavale kao slobodnu državu jer je funkcionisala državna uprava. Započeli smo 2015. i ove 2016. zaokružili spomen kompleks koji će biti podignut u znak sećanja na Gvozdeni puk Moravske divizije. Inače, Gvozdeni puk je formacija srpske vojske koja je imala najviše poginulih oficira zato što su njihova komanda bila za mnom junaci, a ne juriš. Dalje, oni su preokrenuli mnoge bitke u našu korist od Kolubarske pa nadalje. Branili su ostupnicu povlačenja srpske vojske ka Albaniji. Prvi su probili Solunski front na Kajmakčalanu, tako da mislim da ovaj spomenik koji smo mi ove godine podigli, to je spomenik Kajputaš koji je takođe deo naše tradicije, znači stečnjaci, svi ti spomenici iz naše istorije, evo dobili su i prvi spomenik Kajputaš. Inače, spomenici Kajputaši su autohtono kulturološko blago našeg naroda. Oni svedoče, oni nisu samo spomenici, oni svedoče, imaju pisane tragove iza. Naprimer, kad se prolazi Srbijom, često ćemo sresti s te spomenike, kreputaše, koji su posvećeni vojnicima. Sa čela je lik vojnika u prirodnoj veličini, isklesan u kamenu, a sa druge strane piše poginuo je taj i taj, tako i tako na ovom i ovom mestu. Znači, kao jedan fragment istorije. Tako da je i ovaj spomenik koji smo mi pripremili, koji ćemo sledeće godine postaviti u mesto Kato Karokjana, gde je bio kamp Moravske divizije, je napravljen od prilepskog belog mermera, uradio ga je vajar Mihajlo Gligorić Gliša, zajedno u kampu sa decom. Deca su mogli da gledaju kako se stvara taj spomenik, tako da mi želimo da svaki moment tamo oni iskoriste. Ne samo da nauče nešto što je dobro,
nego da učestvuju u svemu tome. I učine nešto što je dobro. I učine, naravno. I onda će oni drugačije osjećati ako je to deo njih. Ako su oni ofarbali ogradu ili počistili neko lišće ili postavili neku klupu, postavili neki putokaz, oni će to gledati kao deo svog života i uvijek će se vraćati toj temi, možda i fizički, možda i mislima, sa lepim sećanjem i imaće šta da prenesu budućim pokolenjima. Ako mi uspemo da uradimo i naš kamp na Krfu koji planiramo uz pomoć naših prijatelja, sva ova deca koja su išla sa nama, njih je 250 do sada, bit će deo našeg tima koji će raditi sa njihovim vršnjacima, mlađim vršnjacima koji budu išli s nama u budući. Ivane, da li si ti imao neko potrebno predznanje iz istorije kada si krenuo na ovaj put? Pa imao sam neko osnovno predznanje, ali dole stečeno znanje je upotpunilo taj mozaik koji sada imam. Da se nadovežem na Dimitrijevu priču, fascinantno je to da je kada se vojska iskrcala na Krf, naših vojnika je bilo duplo više nego Krfljana koji su tada živeli, ali se nije zabeležilo da je slomljena ni jedna grana masline dole. I takav red i disciplina je vladala dole da se mi bukvalno ponosimo na to. I da niste mogli da verite da je to tako bilo. Sergej, da li možda neko slučajno tvojih predaka završio na Krfu? Da li znaš iz porodice tvoje? Pa, koliko ja znam, pradeda je završio na Krfu i onda se vratio nakon boravka na ostrvu Vido u Srbiju. Znači, on je prepešačio ceo taj put, je li tako, i prošao tu Golgotu, došao do Krfa? Jeste, i zato mi je drago, posebno što sam i ja uspeo to isto da odradim. Milice, tvoj neko, da li znaš? Mislim da ne. Misliš da ne. Šta ti prijatelji pitaju kada dođeš sa ovakvog puta? Pa uglavnom me pitaju kako mi je bilo, da li mi je bilo naporno, teško, da li mi se sviđaju plaže i tako to. Ali mislim da to i nisu toliko bitne tamo plaže bile, koliko je bilo bitno druženje i sav taj rad. I uopšte nam nije bilo naporno da mi radimo, da možda ustajemo malo ranije na letnjem raspustu. Ništa se to nije osjetilo. Imali ste dobru lekciju iz istorije, Dimitrije, rekla bih, je li tako, koju ste im pružili. Kako Grci reaguju? Pa divno. Događalo se da mi zapevamo tamo daleko i da bukvalno ljudi stanu na ulicu, počnu da pevaju sa nama. Dosta reči iz našeg jezika je zaživjelo među Krfljanima, kao što je hleb i još neke kratke reči koje su naši preci često spominjali. A inače, obnovit ćemo za vreme boravka naše vojske i administracije države na Krfu, izlazile su srpske novine. Pošto mi sad svake godine idemo, od sledeće godine ćemo obnoviti izlaženje tih srpskih novina koje će svedočiti o stopama potomaka i govoriti o tome šta smo mi uradili, šta planiramo. Faktički, to će biti novine koje će imati istorijski materijal za buduće generacije. Jer mi ne želimo da ovo bude neka reklama. Uopšte ovo nije nikakva reklama. Ovo je poziv svima ko se osjeća Srbinom i odgovornim, a svi se osjećamo odgovornim, da ne zaboravimo svoju istoriju, jer ona je učiteljica života. A obrazujući druge, i sam Sokrat je rekao pred senatom, ako ne bude bilo pekara, Atinjani će biti gladni. Ako ne bude bilo krojača i obućara, Atinjani će ići goli i bosi. Ako ne bude bilo učitelja, nema Atinjana. Tako da mi svi moramo da budemo učitelji, to nam je uloga mlađe generacije, da dajemo svoj primer. I upravo ova deca koja su išla sa nama, koji su sad uspešni studenti, gimnazijalci, pošli su iz nekih klupa, osnovnoškolskih klupa, imaju ideal još jedan, pored svoje porodice i svojih nekih stremljenja u životu, da budu najbolje što mogu i da pruže najbolje što mogu. I jedino tako čini mi se da možemo da kreiramo budućnost, jer danas mnogi spominju razne investicije, poznata reč Greenfield investicija. Ja mislim da je naša prava Greenfield investicija u stvari ulaganje u decu. Ivane, kako si ti dospeo na ovaj put? Znamo da je konkurs bio raspisan i znamo da je posljednji put bila tema porodica. U stvari, vi radite na tome da si te neke osnovne vrednosti i dalje ove cene. Ivane? Pa, ja sam dospeo prve godine. Su me pozvali da učestvujem sa njima u putu. Ja inače sviram i harmoniku, pa smo dole uz zvuke harmonike mogli da igramo naš srpski folklor i da pevamo naše pesme i da upotpunimo to druženje na jedan veličanstven način. Sergej, da li bi opet voleo da ideš na ovaj put? Pa naravno da. I stvarno pričao sam svim mojim prijateljima kako je ovo jedno prelepo iskustvo i
objašnjavao sam im šta smo mi sve tamo radili. Oni su se pitali, jao, pa ti si tamo samo radio, nisi uopšte stigao da se odmoriš, ali kad bi oni otišli, stvarno bi shvatili da to druženje i da je taj rad i to sve neprocenjivo, stvarno. Hvala mnoge što ste govorili za emisiju Tako stoje stvari. Očekujemo naravno neke nove učenike ovdje sa nama da razgovaraju. Mnogo sreće u ovom projektu. Da čujemo još jednom i pogledamo u himnu koju smo i počeli. Može? Hvala vam na podršci. Može. Da čujemo i da pogledamo himnu projekta. Kraj začinjavamo stihovima našeg velikog pesnika. U serijalu Pesničke vedrine, realizovanom 70. godina prošlog veka, glumci su okazivali stihove odabranih pesnika. Emisija posvećena Peri Zubcu premijerno je emitovana 29. decembra 1979. godine. Snimana je u Mostaru. Stihove kazuje Dragan Nikolić, muziku je komponovao Zoran Simjanović. Reditelj Zdravko Šotr. Pogledajte i poslušajte. Staru sam voleo neku svetlanu jedne jeseni. Jao, kad bi znao sa kim sada spava, ne bio je glava. Ne bio je glava. Jao, kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi, ne bi mu zubi. Jao, kad bi znao ko to u meni bere,
kajsije još ne dozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica. Sve sam joj govorio. I plakala je na moje ruke, na moje reči. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo. Telo ti zrelo, šta se praviš, svetica? A padale su svu noć neke modre kiše na Mostaru. Nije bilo sunca, nije bilo ptica, ničeg nije bilo. Pitala me imam li brata, šta studiram, jesam li Hrvat, volim li Rilke. Sve me pitala. Pitala me da li bih mogao se svakom tako sačuvati, Bože. Da li je volim, tiho me pitala. A padale su nad Mostarom neke modre kiše. Mi vas pozivamo da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rtse.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru takostojestvari@rtse.rs ili hashtag takostojestvari. Ovako su stavili stvari bar do podneva kada je reč o današnjem danu. Ostanite uz RTS.